podrška predstavlja moju i najveću snagu, pre svega porodica, pa prijatelji, pa svi ovi ljudi što su došli. Zaista jako sam srećna što mogu da vidim ovoliko ljudi ovde. Iskreno da budem nisam, ali jako sam počastovana time i nadam se samo da će ostati neka poruka ljudima da se bore i da nastave dalje što god bilo.